Koliko se puta desilo da pogledate nešto, neki predmet, bilo šta na ulici, recimo nešto u kući, nemam pojma i bukvalno budete se zona, okej, okay, ovo je faca. Ovo je faca, ove treba to gleda 100%. Okej, daću vam sekundu da skontate, ne skontate se svi, ovo je bukvalno faca, u lopati, jel moguće? E, gde si Marko? Često mi ignoriš. I posebno ljudi, moj ime je, imam sebi kao što ti, danas ćemo gledati najčudnije predmete koji u stvari imaju oblik face i podsjećaju na glavu. Taj efekt se zove pareidolija. Iskrivio sam jezik dok sam rekao ovo. Ima brdo smešnih primjera koje ćemo sada pogledati, ajde odmah da počnemo. Okej, okay, ako vas nije uplašio, onda 100% možete da skontate da je ovo sigurno nečija faca. Inače, šta je ovo uopšte? Ja baš ne mogu da skontam šta je ovo. Nije mi najjasnije, ne znam kako se ovo pojavilo u autu, ali izgleda kao neko sve... Jao, otpalo mu je ono sa... Ono što treba da bude na krovu auta, ali kao što vidite i sami, otpalo mu je bukvalno. Tako da, evo vam još jedan čovek predmet koji ima facu čoveka, ali u stvari je predmet, a ne može da priča jer nije čovek, nego je predmet. Čekaj, koliko vas može da primeti šta se ovdje dešava? Okej, okay, verovatno ste svi skontali da je neko ostavio flašice i dole ispod ima neko ćepe ili šta već i tačno se napravilo tako da bude faca. Ajde sad ti meni reci da ovo slučajno, znači nema šanse da je neko slučajno ovo radio, brate, nema šanse, pogledaj, tačno perfektno na mjestu gdje treba da stoje usta, stoji ovaj tu deo ćebeta koji podsjeća na zube čoveka i flašice dve koje podsjećaju na oči. Izgleda kao neki monstrum koji bi te pojeo dok spavaš. Tako da, meni se ovo baš ne sviđa toliko, ali definitivno je jako cool. Ne mogu da vjerujem da je ovo slučajno napravljeno. 100% je neko već napravio i rekao, okej, okay, okej, okay, samo ću slikati iz interneta, stavit ću da bude slučajno i kao, ha, smiješ. Svi znamo da se namerno to uradio. Ako vi nešto vidite u vašoj kući ili u vašoj blizini što ima facu čovjeka, slikajte obavezno i pošaljite mi na Instagramu @dexdrog, zapratite me također tamo odmah svi. A također možete sada postati deo najbolje porodice na Balkanu, Rock Famo, naravno kao što i sami znate, razvali to smo sredo ume odmah sad da postane sivo, da vi postate deo najjače porodice, logično. Čije imam ovdje na telefonu, ne znam koliko možete da vidite, ali kao dve kamere i ovo tu bukvalno me uvijek podsjeća na usta kada pogledam. I opet vidim čoveka koji me gleda. Ne znam da li je vaš telefon ovoliko cool, ali moj ima facu na zadnjoj strani. Ako i vi imate možda Note 9, obratite pažnju zato što... Jer ćete definitivno skontati lika na vašem telefonu. Vreme je da sada smislimo najbolji plan na svetu. Vreme je da uništimo ceo ovaj svet. Čekaj. O, flaše pričaju. Jel moguće da je neko stavio flaše na ovaj način da prave takvu senku kao neka tri lika koja su jako, jako opasna? Pogledajte samo ovog u sredini, izgleda kao da ima neku fantomku preko cijele glave. Vidimo se samo nos i malo nešto usta. Ovaj tu desno isto tako nešto opasno izgleda. Ovaj da je bukvalno izgleda kao konstruktorska glava. Znači, tri najopasnije lika. Jako čudna slika i malo me plaši iskreno. Zamisli negdje da spavaš i onako postaviš ove flašiće, čisto ono staviš jednostavno, ne znaš da ih staviš, staviš ih na mjestu pored zida i odbije se isto ovakva senka. Tako da verovatno ste svi skontali ovdje tri face, nisam ošto morao ni da vam kažem. Ovo tu skroz levo izgleda realno najstrašnije od svih. A ovo je iskreno tužno. Definitivno se nešto loše desilo ovoj čaši, čim možete i sami da skontate da bukvalno plače. Ovo su njene oči, kao što vidite, ima suze i jako tužan osmeh. Znači je... Kakav je to tužan osmeh? Ima jako tužnu facu. Neće smuti za kao neka faca sa šeširom na glavi. Okej. Okay. Vanzemaljac u vašoj flaši. Mehurići u vodi se napravilo tako da izgleda kao vanzemaljac s nekom velikom glavom ili realno možda bude ili vanzemaljac ili neka konstrukcija glava kao što smo malo pre imali. Ma na mene definitivno postoji više na nekog vanzemaljca sa ogromnom glavom i sa ogromnim mozgom. Vjerojatno svi tako zamišljate vanzemaljce, zar ne? Ljudi, ili vanzemaljci postoje, šta vi kažete? Da vas čujem u komentarima sad. Šta? Ne, nisi ozbiljan. Ovaj lik ima nečiju facu na obe kolane izgleda. Znači, i sada vidimo jednu u kadru, ali čini mi se kao da i ova druga ima. Nemam pojma, ali malo je creepy. Znači, definitivno jeste malo creepy. Zavisi kao pogledaš se ogledalo i prvi put skontaš da imaš nikog. Izgleda kao beba, što je strašnije. Svi znate da jednostavno žena može da ima dete, ali... Ne i muškarac. Ovo se sve danas poništava i danas konačno dobijemo odgovor da i muškarac može da rodi dete iz kolene. What the f***? Dobro, ovo izgleda iskreno jako cool, znači čim ugledate ovo izgleda kao neki lik koji u stvari hoće da vam uzme vašu jaknu, a u stvari jeste stvar koja treba da služi da ostavite vašu jaknu, tako da se ovo dosta poklopilo sa svojom primjenom i definitivno izgleda kao nešto što bih ja jako želao da imam. Ovdje imamo šerpu i sad na šerpi ima nešto, šta god ovo treba da bude, lik sam za vas, ali meni ovo jeste malo creepy, ne znam šta bih mogao da kažem novo. Iskreno je jako strašno, u stvari, kad malo bolje razmislim. Nikad nisam vjerovao da LED može napraviti ovako nešto, brate, jel realno ovo? Kao sve do sada je ličilo na čovjekovu facu, ali ovo je bukvalno kao da je neko uzeo i stavio čoveka u čaši. Dobro, svašta ćemo mi to danas, vidite ljudi, ovo vjerovatno nije sve. Ovdje imamo zamak koji izgleda kao neki lik koji drži u stvari ruke odavde, izgleda kao da je jako opušten, ali mu je nešto faca zbunjena, kao što vidite, ovo je faca.
Ne, ovaj burrito ili gyros ili šta već daje izgleda bukvalno kao tužna faca, jer logično, ne želite da ga pojedete. Ko bi još želao da ga, mislim, da li biste vi želi da vas neko pojede? Naravno da ne, tako da ni ovaj gyros ne želi da ga vi pojedete. Zato ćeš stvarno mene sad da pojedeš? Šta sam ti ja skrivio? Čekaj, da li vas ovaj usisivač podsjeća na neku pandu ili šta? Ne, ovo nije panda. Ovo ovdje je sigurno neki čarobnjak, znači izgleda kao da drži neku, neki štap sa kojim se vas začara, onako baci, kaže abrakadabra, postajete zmaj ili šta već. A ostatak tijela izgleda kao neki čarobnjak. Mislio sam da prvo izgleda na pandu jer kao ono, bela faca, crne oči, ono crne usta, ali izgleda u stvari da, da ipak čarobnjak. Koji nosi neki zeleni plašt oko sebe i drži ovako, samo što ne drži realno, ali stoji ispred njega kao da drži onaj štap sa kojim ćete vas začara. Jesu ovo pantalone, koliko ja mogu da skontam, ovo su nečije pantalone i bukvalno ova tu ivica, ovo tu. Meni tu ništa nema, kao što vidite ja nemam svog prijatelja na pantalonama, ali ovaj lik opet ima druga na svojim pantalonama koji je trenutno dosta srećan, ali ako ga zakopča kao što vidite možda bude tužan, ali ako ga otvori možda bude srećan u isto vrijeme, ali isto malo creepy, zavisi imaš čovjeku u facu na svojim pantalonama. Ne! Ne znam kako se ovo poklopilo, ali izgleda realno jako perfektno. Imate ovdje oči, imate nos, imate usta, imate čak i bradu. Bukvalno izgleda skroz kao čovjek i ovo mu je jedan rog zato što ga je neko iznervirao. Mislim da ovo do sada može čak i najbolje... Ne, ne, šta pričam, najbolje faca je bilo ono u čaši, druže. Ono ako se ponovi, znači ne znam šta da kažem. Boban ubica je ladno na nečijem tepihu, ljudi šta je ovo? Ajde, zagledajte se za svoj tepih, jer kao što možete da skontate, ladno može da bude klovn ubica na vašem tepihu, na mom nije. Ja imam skroz onako basic tepih, nema boja i ne izgleda definitivno na klovnu ubicu. I da imam ovakav tepih, vjerovatno bi ga sad odmah zapalio, bukvalno. Jeste malo strašan i baš ne bih želao da ga ikad imam u svojoj kući, tako da beži od mene klovn ubica odmah. Vi sad mislite kao, okej, ovo je šuma, kao što vidite i sami, neko je u svom autu i vozi po šumi, ne. Aj se malo bolje zagledajte, ovo je samo jednostavno zaleđeno staklo, skroz zaleđeno staklo. I toliko se dobro zaledilo da je počela da pravi one kao oblike, naravno, i izgleda kao šuma. Lagano jelka, druže. Meni se ovo u stvari jako sviđa i baš super slika, znači brutalno je. Možda je neko odmah od vas skontao, ali meni je trebalo par sekundi da skontam da to nije šuma, kao što sam mislio. Tako da jako je cool, znači baš mi se sviđa ovo. A u slučaju da želite sendvič ili nešto, možete jesti sir koji ima facu čoveka. Ovaj tu sir definitivno liči na čovjeka, ima oči, ima nos, ima usta i dosta je srećan u stvari. Čak i ako treba da se pojede, on je srećan jer voli da se jede. Znači da bude pojeden. Dobro. Šta? Izgleda kao nečija faca da je izlupan onako, kao neki lik koji viče pomoći. Ali u stvari je samo torta koju će opet neko da pojede kao što vidite. I da, bukvalno vrišti se zona, nemoj da me pojedeš, please. Jako dobro izgleda u stvari. Onako jedno malo parčenze koje je ostalo od cijele torte. Molite da ga ne pojedeš, želi da bude živ još malo. Ja ga iskreno ne bi pojao. Ne znam šta bi radio sa njim, ali ne bi ga pojao. Izgleda baš tužno. Damn, ovo je neko drvo, izgleda kao husky. Prvo sam pomislio da je pas, ali ne, nije pas. Ladno je drvo. Kao što vidite, mi ljudi smo dovoljno pametni da skontamo i druge vrste, ne samo čoveka. I to mi je jako cool efekt, znači samo zamislite kao, ovo su bukvalno dva klina i drvo. Kako mi to možemo da skontamo da je to u stvari pas ili vuk ili šta već. Nemam pojma, jako je čudan efekt i ne želim da idem u detalje, zato ću se vjerojatno jako iznervirati i bit će mi čudno sve. Tako da, eto, ukoliko želite još ovakvih videa, ljudi, razvalite ovdje ovo crveno dugme, kliknite na moj logo, otvorit će vam se ovako jedna stvar, kliknite to crveno dugme, subscribe da postate sivo i da mi postate deo Rockfama, najče familijalnog kanalu, a gore možete pogledati moj jedan drugi video na kanalu ukoliko ste u ovom uživali, tako da ja čekam. I da, kliknite na taj tu video, mislim, šta još uvek radite, samo treba da uzmete vaš prst i da kliknite ovdje gore, šta mi se ljudi, vidimo se, ćao!